Bravo! Vidimo se kad god delimo. Lepo ti daj. To ti daj. Lepo daj, ali nije daj. Zdravo. Ćao. Ja pravim pito od višanja. Mama mi je pokazala. Znaš da sam bila mala, ja sam zabrala. Pa me je mama podsjetila. Stavljam kiselu vodu na koru. Pa otprilike treba cela kašika. Ti si stavila 2. Bravo, ja sam mama veliki. Dobro. Imam pudinki. Ulje. Otprilike treba pola, ali... Nema dobro. Gledaj u kadar. Stavljam šećer. Aha. Pola kašike. Dobro. Sad stavljam višnje. Zapravo hvata višnje. A ja? Aha. Ja topim. Dobro. Ja ću pojedem. Juki. Višnju topim u teci i onda jem. To je moja kombinacija. Višnje. Juki. Molim te, ometaš mi, beži. Ajde, idem. I sad je stvarno mnogo dosta. Moram mama da se vrati na posao. Valjda ja tu uvek čuti. Si poklopila jednu stranu sad? Sad s drugu stranu. A sad uvijem kao kifund. I evo je pita. Slikanje. Ti snimaš? Ma ne. Ovo ima rupu. Neće biti dobro. Znači, pazi tu. Gdje ima rupa, onda ne. Gdje nema rupa, onda da. Samo treba napet vadi. Samo to vadi. Ali nemoj da te dodavat od kupatu. To je već bolje. Tamo još malo. Da mazam. Rokole je malo pokvašene. Šta bi? Nisam dobro namazala, treba mi veliko. Šta veliko? Da Tanja pita tu u veliko. To je veliko da pita. Da pojde pita u naš pleh.
kažem. Kako? Lepo pravim pite. Lepo pravim pite i gledam ih i lepo pravim. Ćao! Ćao. Ja imam nešto da kažem. Da čujemo. Domaćicu malu. Da pravim pite, ali sam malo zaboravila pa me mama podsjetila. Ćao. Ćao. Mama, ja sam lepa Ljuki i danas sam odgovorim tan i neva vladi. Zato to